Zdravo, moje ime je Nikola Đuričko, ja sam naš poznati glumac, htio bih da dam moju apsolutnu bezuslovnu podršku studentskim protestima. Prevashodno načinu kako protestuju blokadom fakulteta i univerziteta, blokadom ulica od 15 minuta da nas podsete na tih 15 nesretnih ljudi koje je stradalo i tih dvoje koje su još uvek u bolnici. Vaši zahtevi studentski su vrlo precizni, pametni, inteligentni i pogađaju pravo u centar. Vi tražite odgovornost, tražite da država i njene institucije zaštite građane od bahate vlasti. Vlast na to reaguje tako što šalje batinaše i nagovara ljude da se zaleću kroz vas kolima. Ja kao i otac jedne studentke moram kažem, pazite se, pričajte sa njima ili ih pustite i nek prođe jedan auto, a njihova sramota i njihova krivica nikad neće proći. No pasaran. I tebi da kažem da sam ponosan na srednjoškolce i na sve divne građane i vaše profesori i naravno na moje kolege glumce koji su vas podržali. Otpor tiraniji.